Ana, zadužene su za brigu o telu i pravilnom vežbi. Dobro jutro. Dobro jutro. Vedrana i ja smo danas sa vama, a pokazat ćemo vam vežbe za jačanje mišića leđa, pa ćemo početi iz upora klečećeg i idemo suprotna ruka i noga, podižemo nazad i spajamo lakat i koleno. Udah i izdah gore. Idemo. Stežemo stomak, leđa su ravna, radi lumbalni deo, gornji deo kičme. Udah, izdah, još dva. Poslednji, ostajemo u ovom položaju i zibamo kratko gore. Mišići sve vreme u kontrakciji. Idemo još 4, 3, 2 i poslednji. Isto ćemo ponoviti sa drugom rukom i nogom, pa možemo. Ajde. Gore, noga zategnuta, ruka takođe, izdah, držite balans, vrati u produžetku kičme, idemo 4, 3, 2 i poslednji, ostajemo gore i zibamo. Ajde, Vedrana, Gano, još 4, 3, 2 i poslednji. Ostaćemo u ovom položaju, idemo dalje. Opet nam je suprotna ruka i noga. I idemo nazad i vratimo. Izdah i gore. Ajmo. Radi zadnja loža. Kontrakujemo bočnu stranu kičme i ujedno zadnju ložu buta. Još dva. I poslednji. Isto to, naravno, druga strana. Ajmo, Vedrana. Hop. Radimo, naravno, možete sve ove vežbice kod kuće raditi. Još dva. I poslednji. Sad ćemo se spustiti dole. Na stomaku smo. Šake su ispod brade. Podižemo trup, odručimo, vratimo i dole. Idemo. Dišemo ravnomerno. Radi lumbalni deo leđa, a sa ovim odručenjem kontrakujemo i gornji deo kičme. Idemo još dva. I još jedan. Idemo sledeća vežbica. Ruke su u uzručenju gore i idemo na izmenično. Ruka i noga. Hop. Tako je, Vedrana. Opet radi i gornji deo leđa i lumbal. Zatežemo naravno i gluteus. Dišemo ravnomerno. Vrat u produžetku kičme. Izvučemo gore. Još dva. Poslednji. Sad ćemo malo otežati ovu vežbu tako što ćemo u isto vreme ruke i noge gore i vratimo. Izdah i dole udah. Ajmo. Zatežemo leđa. Opet radi cela leđna muskulatura. Idemo još dva. I poslednji. To bi bilo to od nas za danas, pa se vidimo sledeće nedelje. Ćao! Eto, videli ste kako treba vežbati. Hvala vam, devojke, što ste i ovoga jutra bile sa nama.